Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. U današnjem videu šminkat ću se proizvodima koje sam zapostavila. Nedavno sam opet čistila svoju kolekciju šminke i pronašla veliki broj proizvoda koje baš dugo nisam koristila ni u videima ni ovako u stvarnom životu. Tako da sam odlučila da se danas upravo njima našminkam, da vidim da li su mi se neki utisci promijenili, da li ću neke od tih proizvoda proslijediti, koje ću ostaviti i tako dalje. Nadam se da će vam ovo biti zanimljivo zato što sam u nekom momentu sve ove proizvode spominjala, ali kako su novi dolazili, tako su ovi ostali u senci i prosto nisam im posvetila možda dovoljno pažnje. I možemo da počnemo upravo sada sa videom. Imam jedan zapostavljeni puder, reč je o Vichy Derma Blend 3D Correction puderu i zapostavljen je samo iz razloga što mi je tamna nijansa, ovo je 35 sand i ovo je više moja letnja nijansa. Svakako ne mogu ni danas da ga koristim zato što mi je previše taman i čak i kad ga pomešam sa onim posvetljivačem i dalje mi je to tamno i iz tog razloga ga neću koristiti, ali sam želela da ga spomenem zato što jeste zaista zapostavljen na mom kanalu, nisam ga dugo spominjala. U svakom slučaju znate da ovaj puder mnogo volim, naročito sam ga obožavala prošle godine, mislim da mi je prošle godine bio u favoritima godine čak. Voljela bih da imam svetliju nijansu, ali nažalost nemam, tako da ovo je svakako jedan zapostavljen proizvod. On je više za masnu kožu i više je za kožu sklonu bubuljicama. Tako da ako imate suvu kožu, ovo nije puder za vas. Ima vrlo visoku pokrivnu moć i to je otprilike to. Onako je mus teksture, dosta je onako gušći i ne nanosi se lepo četkom, nego se lepše nanosi beauty blenderom. Eto, toliko sam htjela da vam kažem danas o njemu. Korektor koji je zapostavljen na mom kanalu jeste ovaj Ingrid Concealer Ideal Skin u nijansi 10. Ovaj korektor ja imam već neko duže vrijeme i trošim ja njega, ali pomalo. Uglavnom, on vrlo slabo prekrivanje ima i pritom je jako svetao i iz tog razloga ga ne koristim nešto previše. Sad ću ga probati još jednom, međutim mislim da ću ga proslijediti. Prosto imam nekoliko korektora koje dosta više volim i ovo mi nije potrebno. Sada ću njega naneti. Zaista je, mislim, možete i da vidite. Baš je svetao. I mislim da ovaj korektor sada direktno ide u kesu u kojoj je šminka koju prosleđujem drugaricama, jer zaista meni nije potreban. Može poslužiti nekome kome nije potrebno neko jače pokrivanje ili ko voli da hajlajtuje lice, međutim ja imam nekoliko korektora koji su mi mnogo bolji od njega, tako da ću od njega da se oprostim. Morala sam malo da varam, pa sam dodala Essence ovog korektora ispod očiju, prosto kako bi mi malo bolje to izgledalo, zato što zaista nisam zadovoljna kako ovaj korektor pokriva moje podočnjake. Naredni proizvod koji je zaista zapostavljen na mom kanalu je ovaj Golden Rose Liquid Glow Illuminator. Ovaj proizvod koji se može koristiti na više načina, možete ga mešati s puderom, možete ga nanositi pre pudera kao neku vrstu iluminatora, dakle kao neku vrstu odnosno primera, i možete ga nanositi onako kako ću ja danas, a to je kao tečni highlighter. Ovaj proizvod je predivan, sad ću vam pokazati kako izgleda. Pogledajte ovaj sjaj. I to je tako savršena nijansa za moj ten, zato što se jako lepo uklapa. Pogledajte vi ovaj sjaj. Zaista obožavam moj proizvod i dosta puta sam ga hvalila, većinom početkom ove godine. Međutim, nekako sam ga zaturila i na onoj mojoj polici sa šminkom je bio skroz nazad i nije mi bio pred očima i potpuno sam zaboravila da ga koristim, tako da ćemo danas to da ispravimo i sad ću da ga nanesem malo na svoje lice. Nadam se da neću preterati, pošto ga zaista dugo nisam koristila. Dakle, uzmem na ovaj vrh beauty blendera samo malu količinu i to ublendam. Ako nanesete malu količinu, dobit ćete onako suptilan sjaj, ali naravno možete naneti i malo više i onda će jače sijati. Ovaj proizvod možete naneti čak i ispod svog hajlajtera u kamenu i onda će ga pojačati i stvarno lijepo izgledati. Ja sam sada nanela malu količinu kako bi to izgledalo prirodnije, ali zaista može i da se nadogradi. Ovo je jedan genijalan proizvod i imate svaku moju preporuku za njega.
Ja ću sada samo na brzinu blago da setujem lice, nemam proizvod koji je zapostavljen što se toga tiče, pa prelazimo onda na obrve. Kada govorimo o obrvama, prilično sam zapostavila jedan od svojih omiljenih proizvoda za obrve. Reč je o Avon Mark gelu za obrve u nijansi Deep Brown. Ovako on izgleda i ja ovo imam već duže od godinu dana. Sad je tek počeo polako da se suši, tako da će mi uskoro trebati novi. Ovo je zapostavljeno iz razloga što sam isprobavala neke druge proizvode i iz razloga što ovo nije najbolji izbor za svaki dan, odnosno ovim ćete dobiti onako jače obrve. Ja to generalno volim, međutim nekad umem i da preteram u dnevnim varijantama pa se trudim da ne koristim ovo, međutim za neku jaču šminku i za neke specijalne prilike ovo je uvek moj izbor. Nisam sigurna da li ću sad snimiti kako radim obrve, zato što sam to radila 100 puta i prosto je nepotrebno. Verovatno ću taj deo iseći ili ću prosto skratiti i onda idemo dalje. Ovaj proizvod se definitivno dosta osušio, malo mi je bilo teže sad da radim s njim. Inače, 12 meseci moj rok od otvaranja, ja kažem imam ga duže od 12 meseci i zaista nisam imala problema sa njim. Pokušat ću možda ovaj gornji sloj da skinem, možda se samo on osušio pa da vidim da li još uvek mogu da koristim ovaj proizvod. Generalno kupit ću ga sigurno opet zato što je fenomenalan. Što se tiče konturisanja, bronzera i slično, zapostavila sam ovu Revolution Iconic Lights and Contour Pro paletu. Ovo je dakle paleta za konturisanje, a kao što možete da vidite, nedavno sam dotakla pan ovoj nijansi. Kažem nedavno zato što je jesam koristila pre nekih mjesec dana, jednom. Zato što ovu paletu generalno koristim kada idem negde, kada mi je potrebna jača šminka, upravo zbog tih nijansi za konturisanje. Dakle, ovom nijansom konturišem lice, dok ovu nijansu koristim kao bronzer. Što se tiče ostalih nijansi, zaista slabo ih koristim, baš slabo. Generalno mislim da ova paleta ima odličan odnos cene i kvaliteta, međutim možda za neku moju ličnu upotrebu nije najidealnija iz tog razloga što ja koristim pretežno ove dve nijanse. Ja ću i danas koristiti upravo te dve nijanse, zato što jesam ih zapostavila, prosto one mi najbolje odgovaraju. Highlighter koji je zapostavljen, reč je o ovom Essence-ovom Glow Like a Mermaid highlighteru koji je jako lep. Sad ću da vam pokažem swatch. Dakle, pomiješaju se sve ove nijanse i dobije se neka rozikasto šampanj nijansa, mislim da možete da je vidite. Uglavnom to je highlighter koji ću danas koristiti. Zašto sam njega zapostavila? Zato što imam druge highlightere koje češće koristim. Dakle, ovo se meni dopada, to sam vam i rekla u Essence videu, međutim dosta sam ga zapostavila pa ću ga danas koristiti. I rumenilo koje ću koristiti je ovo Essence Matte Touch Blush u nijansi Def, ja mislim. Nisam sigurna. Ovdje je nalepnica, nisam sigurna, možda ovdje piše gore negdje nijansa. Ono izgleda ovako i ono još uvek ima kako se ovo zove, ovo što je utisnuto. Dakle, kao da nije ni korišćeno, a zaista jeste. Ovo je vrlo lijepo rumenilo, prilično je jeftino, košta 350 dinara, mislim. Tako da, to je to. Odjednom sam vam pokazala sve ove proizvode, kako ovaj video ne bi dugo trajao. Uzimam najprej kontur nijansu i nanosim je na lice. Na mom kanalu imate detaljan video o tome kako konturišem svoje lice, tako da se neću previše zadržavati na tome. Uzimam sada nijansu bronzera i uzimam ovom većom četkom zato što ne želim da nanesem veliku količinu. Idemo dalje, paleta sjenki koja je prilično zapostavljena jeste ova Maybelline The Burgundy Bar. Ona izgleda
Ovako, ja sam ove godine snimala, početkom godine čini mi se, snimala recenziju ove palete, međutim nje nije bilo na tržištu i pojavila se sad kako se vratila jesen, odnosno kako je došla jesen. U toj recenziji možete pogledati moje mišljenje, generalno mislim da je ok paleta, ali nije nešto sad što morate imati. Ako tražite nešto drugerijsko što može lepo da vam posluži, a ima ove tonove, možete pogledati i kupiti. Ima samo dve mat nijanse, ovu svetlo brown i tamno brown. Ja ću najpre uzeti ovu svetlo brown nijansu i naneti u pregib. Ovo je, mislim da je ovo jedna stvarno lepa jesenja paleta, međutim, ako ne volite ove nijanse, ako ovo nije nešto što redovno koristite, mislim da vam nije najneophodnija. Ovu nijansu, dakle, nanosim široko u pregib. Uzimam zatim ovu tamniju mat nijansu i ubacujem je preciznije u pregib i blendam sa ovom svetlijom. Također, ove dve nijanse ću da stavim i na donji kapak. Moram da priznam da mi je nedostajala ova paleta, pošto je nisam zaista dugo koristila. Uzet ću sada ovu zlatnu nijansu i pokušat ću prstom da je nanesem na kapak. Pa ću posle još preći četkicom. Ovaj šimer malo leti na sve strane, ali nije strašno, lepo se sve ovo uklopilo. I za kraj ću samo uzeti ovu najsvetliju nijansu u paleti i staviti je u unutrašnji ugao oka i ispod obrve. To je to od paletice. Ponovo sam se zaljubila u nju, sad mi se nešto baš dopalo kako je ovo ispalo. Kao što sam već više puta rekla, ja imam dva potpuno različita oka, tako da imam i dva različita make-upa. Uglavnom, sviđa mi se sad ova paleta, baš mi je drago što sam ju ponovo koristila i svakako ću nastaviti da je koristim. Maskara koju sam zaista zapostavila jeste ova Essence Instant Volume Boost. Ona izgleda, odnosno četkica izgleda ovako. Zašto sam je zapostavila? Zato što sam najviše u posljednjih par mjeseci koristila onu Avonovu u narandžastom pakovanju. Ovu sam ostavila malo da se prosuši, da vidim da li će mi lepiti trepavice i slično, pošto je umela malo da lepi. Uglavnom, sada će imati novi test. Ako se sada pokaže dobro, nastavit ću da je koristim. Ako ne, onda ću da je prosledim. Inače, maskare prosleđujem uglavnom mami. Da, osjeti se da se prosušila, da nije više mokra. Mada nije ona bila previše mokra, ali prosto nekako je umela da mi lepi trepavice. Sećam se da sam umela baš dobar volumen da postignem ovom maskarom, ali da sam morala da pazim. Da, mislim da se vidi dobra razlika. Moram da priznam da mi se sada, posle određenog vremena, ova maskara jako dopala, tako da moj savjet vam je, ukoliko ste je kupili i nije vam se dopala odmah u početku, ostavite nedelju dve dana da se osuši i onda je probajte i dobit ćete super volumen trepavica. Ja ću definitivno sad nastaviti da je koristim dok se malo ne osuši. Generalno maskare menjam dosta često na neka 3 mjeseca zato što imam dosta osjetljive oči i čim prođe 3 mjeseca mene oči počinju da peku od maskare i onda znam da je vrijeme za promjenu. Uglavnom, ova mi se sad baš dopala. Ostalo nam je samo još da nanesemo nešto na usne. Kada su u pitanju proizvodi za usne, imam nekoliko zapostavljenih. Pre svega Avonov Mark tečni karmin u nijansi Eat Girl. Znate verovatno, sačekajte samo ovo da spustim, znate verovatno kako on izgleda, dakle ovako,
lepo miriše na neke bobice, neke voćkice. Uglavnom, ja sam ovo dosta ranije koristila i dosta sam ga ranije nosila i u videima, međutim, neko vreme sam ga potpuno zaboravila, zapostavila i samo je stajao. Generalno, ovaj karmin ne nosim u realnom životu, odnosno neću ga naneti i ići napolje, zato što ume da se preslika na zube, onako, kad mi se kosa zalepi za njega, ostane ta boja na kosi, dosta je onako pigmentovan i jak. Da je neka svetlija nijansa, neka njud ili nešto, sigurno bi ga nosila, međutim ovaj konkretno karmin nosim samo kada snimam. Svakako znate da obožavam ovu boju, pa mi nije ni to problem. Još dva karmina koja sam zapostavila su ova dva od Golden Rose-a, dakle Long Stay Liquid Matte Lipstick, ovaj je nijansa 23, dok je ovo nijansa 26. Ja ću sada pokušati da nanesem ovu svetliju, zato što mislim da bi me ova tamnija sad ubila, a ova pink mi se ne slaže uz ovo na očima, tako da ću da probam sada ovu da vidim kako to izgleda. Idem samo da nađem olovku za usne koja će odgovarati ovom karminu, pa se vraćam. Sad sam našla olovku i setila se da je ona zapostavljena. Reč je o Essence Draw the Line Instant Color Lip Liner. Dakle, ovako izgleda, samo da vidim koja je nijansa. Da li ovdje piše? Aha. 05 So Ungrateful. Prvo ću da iscrtam usne, pa ću onda da nanesem ovaj Golden Rose Carmin. Što se tiče karmina, ovo je jedna odlična formula, potpuno su mat kada se osuše, ne mrdaju, blago isušuju, ali prosto to se mora desiti kada je ovakva formula u pitanju. Volela bih nikako da kupim neku nosiviju nijansu, pošto je ova nijansa dosta onako mrtvačka. Kada je reč o ovoj Essence olovci, ona je malo tamnija od karmina i sada sam imala problema prilikom nanošenja, pošto je ovo inače kremasta olovka na odvrtanje. Iz nekog razloga mi stvara grudvice i kao da se osušila, tako da ću nju morati još jednom da testiram, pa ću vam javiti da li mi se stvarno osušila, jer ako jeste, to onda nije lepo od nje. Uglavnom, to bi bilo to. Moram da priznam da sam sama sebi malo čudna sa ovom šminkom, zato što je dosta nekako drugačija od onoga što ja inače radim, mislim na boje. Još naročito što imam i kontura, to generalno retko radim, uglavnom nanesem samo bronzer. I to je to. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal, zato što za koji dan kreće Vlogmas, odnosno objavljivaću videe na YouTube svaki dan. Baš se radujem, jedva čekam da čujem i vaše reakcije na to. Ovo je za mene veoma velik projekat, zato što do sada nisam snimala toliko videa u tako kratkom periodu. U svakom slučaju, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!